Pa zdravlje kao najbitnija stvar, zdravlje ta najbitnije je da ima čovjek sreće u životu. Eto, zdravlje ima i sreće da ima, kaže, kažu ljudi zdravlje, zdravlje, ali ne može u današnje vreme bez para ne može ni zdravlje da se Ali obično se ima kažemo, ako smo dobro, zdravi, onda možemo nešto da uradimo za sebe. možemo da uradimo za sebe, a to sad zavisi i od drugih. Ne samo, znači, ja mogu da idem kao i ranije što sam išao da tražim posao od jednog do drugog, pa te odbiju, jedan te odbije, drugi te odbije, treći, moji školski drugari su mi odbijali u vezi posla i kažu, e, sad, gde nađe, sad sam seo na fotelju da mi tražiš posao, ono mi da broj telefona da ga nazovem, ja ga nazovem, on se ne javlja, idem kod drugog, trećeg i tako dalje. Dobro, ali slažeš se sa mnom, ako smo zdravi, onda možemo sve. Pa da, ali onda se gubi na Jeste to vremenu. malo idealno, ali... Pa da, vi ste idealizovali to, ali kad bi ja Jes. išao sad da svakog dana da ja molim da tražim da mi neko da posao i da onda gubim mi volju, gubim mi nadu, gubim mi veru, gubim mi veru u ljude, tako da nema, vidim na kraju nema smisla da ni da idem više. Dižem ruke, što bi Kaži se mi, reklo. ušli smo u ovu novu godinu. Šta je tvoja neka prva želja, osim tog Moja zdravlja? prva želja je da ja ozdravim, stanem na noge, Eto, vidiš. da uz Božju pomoć, što bi se reklo, Što više samo odlučuješ o sebi. Jesi to mislio? ne mogu sam, opet je, Sam ne možeš, da. opet treba neko da se nađe, drug, prijatelj, ko će da vam Da pomogne, ti otvori vrata. da kaže, evo izvolite, pa probaj, vidi ovaj posao, vidi onaj posao, koji ti odgovara, da ti odgovara ovaj, ako ti ne odgovaram, ne trebaš mi, zdravo, izvini, dao sam ti priliku i tako dalje. Ti sad ulaziš u koju godinu? U 60. ulazim, sad za nikakav posao, nisam jasno, sad Dobro, u skroz da košarci me bi u mogao nešto da đubre, da radiš. me bace u đubre, ma ne, i u košarci ne mogu više, nije to to.